Mi se danas nalazimo ovde kako bi razgovarali o izazovima koji su pred nama, da svako iz svojih cipela kaže šta je ono što misli da je problem trenutno na Staroj planini, šta je potencijalno rešenje kroz uspostavljanje nacionalnog parka, šta taj nacionalni park treba da donese pre svega nama ljudima koji živimo u podnožju Staroj planini, ali još više onima koji žive ovaj na Staroj planini, u kojim pravcima će da se razvija ta Stara planina. Sa druge strane, drugi deo vašeg pitanja, mislim da je ipak lopta u dvorištu Vlade Republike Srbije, koja i po zakonu i po svojoj funkcionalnoj nadležnosti ima pravo da odlučuje o modelu uspostavljanja tog nacionalnog parka, ali zato smo mi ovde da kažemo ispred lokalne samouprave, ispred nevladinih organizacija, ispred zavoda i svih ostalih institucija koje se time bave, šta je naše mišljenje. Mislim da participacija svakog od nas, otvoreni dijalog, naravno može da doprinese tome, i mislim da naša vlada ima sluha da sasluša sve koji imaju određeni stav, ali pre svega treba da razmislimo mi sami koje su prednosti, a koje ograničenje uspostavljanja nacionalnog parka na Staroj planini, i da počinjemo sa opštih mesta, da idemo na jednu funkcionalnu, konkretnu saradnju i rezultate koji zaista mogu da prinesu pre svega očuvanju prirode, ali i poboljšanju života ljudi na Staroj planini.